Pozuri narode, bioskop Fajront Republike veceraz prikazuje lajanje na zvezde u tamnoj noci. Pa zar niste najavili tango je tužna misao koja se pleše? Ha, šta? Dolazi Agi i Ema. Rock'n'rolla, matare. Ja moram na šišanje u motelu Nana, kasnije ću vam se priključiti. Domaći. Točkovi! Točkovi! Te zakasnimo u bioško! Ugasite svoje mobilne telefone i uzivajte u projekcijama filma, jer je glavni glumac... Dragane! Ajde, Dragane! Pa ne radi šta sam ti rekao! Dragan Mićanović! Znaš ovog što se dernja ovaj trener na YouTube-u, jesi gledao? Da, limeni. Gledao sam, gledao. Dragane, pa ne radi šta sam ti rekao. Kakav car, možda i njega je da nađeno. Dragan Mićanović, publika Dragan Mićanović, se znate? Da. Zdravo. Deco, jel volite glumca? Volimo. Dragan, jel voliš decu? Pa kako ne, ima dve divne devojčice. Ajde prvo o tome da pričamo, jer to je nešto najvažnije u stvari. Filmovi, pozorište, sve to, posao i naravno ljubav, ali ono što je porodica. Prvo, kako je ženica Ana Sofrenović? Dobro je. Malo je bolesno ovih dana, ali prolazno. Prolazno. Imate dve ćerkice. Tako je. Kako se zovu? Iva i Lena. Iva je starija, ima 11 godina, Lena sad će 6. Je li Iva i Lena gledaju našu emisiju? Pa teško, s obzirom da si u 11 uveče, ne znam, ali, spavaju. Pa spavaju, da. Malo starije, ipak devojčice nas gledaju. Ove preko 15 do 18, to su mi. To je klijentela. Da. Pa dobro, dakle dve ćerkice i treće će biti, pretpostavljam, sin. Ne znam. Ne, stvarno, je li u planu ili je to sad? Ne, nije. Pa dobro. Pošto ima taj fond za treće dete, bilo ono, ceca. Da zaradimo koji dinar, a? Da. Ja još samo 3 da napravim i ulazim u taj fond. Jeli? Baš sam planirao sad koliko je sad. Da. Pa evo, Dragane, šta ti trenutno radiš, predstave, filmovi, šta se sprema? Šta je ono sad aktuelno? Sad trenutno sam u treninzima za najnoviji film. Ray Fiennes dolazi u Beograd da snima film Coriolanus po Šekspiru. I to je sad aktualno, treniramo u specijalnim antiterorističkim jedinicama. Opa. I ti glumiš nekog, je li, opasnog tipa? Glumim vojskovođu, rimskog vojskovođu, Titusa Lartius. Titus. Lartius. A super je što dolaze tako u Beograd da snimaju, mislim. To je fantastično. Lepo, malo se otvaramo. Šta su oni ovde pronašli kao pogodni uslovi, produkcioni, lokaliteti? Šta je njima zanimljivo? Pa ja mislim da sve pomalo. Mi jesmo... sad jedna od najjeftinijih radnih snaga, nažalost, u Evropi. I jedan od razloga je vjerojatno i to. Ali mislim da se Rejfu, uopšte Beograd, jako sviđa. Tako da privukli su ga i ljudi, vjerojatno, ovde. On se zaista ovde, u razgovoru sa njim, sam zaključio da mu se baš Beograd opada. Ti si mu verovatno nahvalio Beograd još onomad kad ste se upoznali u Kini. Jeste. Kako imam informacije. Jeste, da. Vi se znate. Ima to mi, 5-6 godina više, ne znam sam. Radili smo film u Kini, The White Countess, Bela Grofica. Ti si glumio Groficu. Pa kako ne. Ne, Groficu je, nažalost, preminula je ta glumica Nataša Richardson. Da. Dobro, mi u svakoj emisiji imamo ove naše neke priloge, skečeve, koji su ponekad zanimljivi, nekad su besmisleni, ali eto... Ovo je prvi bio super. Napravili smo ih pa greota da ih ne prikažemo, ili može? Može, kako... Idemo na prvi prilog. Idemo, kadere bojica, ajde, gotova je pauza, idemo brzo, hajde, nemamo vremena. Draganče, se te dogovorio s Kentu s ove mamlazom, brate? Pa zamisli, nisam još stigao. Mene rekoše da si uzao Kentu napred, mate.
Pa naravno da nisam uzeo lovu, kažem ti, nisam još stigao. Pa nemoj da izmišljaš, maco, pa ja sam potpisao da te isplate. Ne izmišljam, maco, kunem ti se, majke mi je. E, raspravit ćemo to posle snimanja. Pa sasluša čoveka, vidiš da mu je frka za kentu, bre. Ma ne može sad pašći nam blenda, jesi lud, hajde. Sasluša me, maco, upustam u sranje veliko, u govnima sam do guše. Evo moj glas. Posle snimanja možemo to kucu, maco, sad moramo da snimimo još ovu scenu i onu scenu sve... Znači, dumukeš više, ja sada da me saslušaš, a? Bravo, matore, ja sam mu rekao, ako si. Takvim tonom ne pričaju profesionalci. Kada bih ja tebi govorio o svojim problemima, nikada ne bismo završili ovaj film. Ceo jebeni život samo slušam tvoje probleme. Mogu ja da imam neki problem? Mogu jednom u životu ja da imam neki problem? Odmah da prestaneš da se dereš. Kako smo počeli, nikad nećemo završiti film. A u pola šest imam zakazanu šijacu masažu i solarium, Scotte! Jebe mi se za šijacu masažu, solarium mi se jebe tuklo! A jel tako? Napolje iz kadra. Pozveću Bosiljka ako bude morao, ali sa tobom više neću da snimam ni jedan film. Mrš napolje! Nemoj Bosiljka, matore, kad počne da peva, digre mi se kapa na gla. Razvedemo se, matore, molim te. Molim te me, saslušaj, molim te! Sad je kasno, asistent, zovi mi Zdravka Šotru da mi dovede Bosiljka. Nemoj, matore, stani, joj, bratko! Ja upucao si mi kameru! Jesi lud da se kačeš sa mamlazom, brate? Znaš ti koliko on ima drugara u ministarstvu? Brate. Tako je, i dok je mene i mojih drugara, ti u Srbiji više nećeš snimati filmove. Idi u London pa tamo snimaj. Dobro. To? I sve ću da te tužim Zdravku, da znaš, pa da vidimo onda ko će da laje na zvezde. Evav. Super, pa i nisu sloši skeč. Ja mislim, a. Da, baš mislim. Hajmo daj sljedeći odmršan. E, pa dobro. Ovo smo malo te iskoristili iz... Malo smo te iskoristili, da. Ne čuje Ana. Iz filma Točkovi. Ja se rado sećam tog filma, jedna divna crnohumorna komedija, boleština, jedna... U onom hotelu s kakvim si ti bolesnicima upao to... Da. Dobro si ti tamo i normalan ostao. Ima tome isto. Koja to godina bila? 98. Ja sam tad služio vojsku i paralelno snimao ovaj film. I supruga mi je bila u drugom stanju i pripremalo se bombardovanje. I da nastavim dalje, a? Dovoljno. Mislim, ako znamo kakav je film, šta ćeš više? Eto ti, da. Tako da sam bio pravi za tu ulogu, jel? Da pucam i ubijam. A dobar je to film, meni se jako sviđa. Svarno. Dobra ekipa, ja volim takve neki crni humor, to mi je super. To svi ludi, svi naoružani do zuba. Baš kao neka metafora Srbije, u stvari, taj motel. Pa jeste, mislim, trebalo je, to je i poenta cijelog filma, jedna mala sredina i raspad sistema. Da negativac bude u stvari pozitivac. Da. I ti si u stvari... To je moguće u zemlji Srbiji. Koji ništa nisi kriv, prosto okruženje te nateralo da i ti zapravo postaneš ubica. Iako si ti sve vreme govorio, ja nisam ubica. Nisam ubica. Pa ako nisi ubica, onda daj pištolje. Jel to isto replika iz filma? Jeste to, Nikola Kojl. Mogu da se sretim. Daj pištolje, evo da nisi ubica. E, tako. Dobro, sad smo vidjeli skeča kako si ti zapravo i zašto otišao u London. Ti i supruga ste u London otišli kade? Odmah posle bombardovanja. Posle bombardovanja. Mislim, septembar 99. Jeli? Da li ste u London, ono kao odne naš čovjek pa se javi nekom pa kao pomognu, daj da se snađemo, ali ima naših ljudi tamo, jel se, ono što kaže, drže? Pa, da, ali, kako bih ti rekao, ako brzo i otpadaju. Nažalost, ali neko jezgro svelo se na 4-5 dobrih prijatelja koji su i dan danas moji dobri prijatelji. Lepo. Pričat ćemo kasnije još o vašem iskustvu u Londonu. A sada hajde da pogledamo, draga deco, još jedan insert iz dragog nam filma. Krsman je htio nešto da te pita, Jovane. Je li tako, Krsmane? Ma jes, nego... Ja sam mislio ćeš ti, Jelena, da mu rekneš već. Zamislite, nije mi ništa reknula.
Pa nema tu mnogo se priča. Evo ovako, ako hoću, ja mogu da dobijem ono vašu kuću na Senjaku, možda smo vam uzeli. Da dobijete? Da. Od koga? Grgije Jankeza. Ili ako baš hoćeš tačno od Stambene komisije Narodne privremene vlade DFJ. Šta je? Šta je DFJ? Demokratska federativna Jugoslavija. A zašto to mene pitate? Pa Jelena bi volela da uzme tu vašu... Jelena bi volela. Pa je li tako Jelena? Pa jako verim da pitam od tebe da ne bude neki nesporazum. Nemojte da me pitate. Bili lepi. Da, bogat. Baš mladi. Da li se na snimanju ovog filma rodila ljubav između tebe i Jane Sofrenović? Jeste. Bravo! Uđi u mene. Ne, da. I kako je to bilo, Dragane? Mene to je zanima. Kako je to se... Kako sam se zaljubio? Yes. I to i kako ste se smuvali? Pa ne znam kako bih ti rekao, znaš šta ja... Čekaj, samo. Ajde. I kako je to bilo? Pa lepo. Onako dečački. Ko je koga muvao, ili to je bilo uzajemno, se osjećao fluid odmah? Mislim, tu je bio i Sergej, jel se on tu nešto muvao? Nije, Sergio, nije. Pa neću. Sve jako, idi ga. Nije. Ja se sjećam da je Ana tokom snimanja filma stalno igrala onaj... Tetris. Tetris, bravo. Bravo, otkud znate? Nisam neko da bacuje Tetris. Tetris. I tako, između kadrova ja gledam, ona igra Tetris. I igra Tetris, kaće glavu da podigne, da me vidi. I on se potrudio da me vidi. Znači, što treba, hoćeš ja da ti složim? Ne, mene nije igrica zanimala. Te igrarije me nisu zanimale, bar s njom ne. I tako je krenulo. Onda smo krenuli da izlazimo. I to je to jedno. Pa ne možeš ti, Dragane, sad kad je... On tačno sad kad je video insert, njemu se sve vrati to lepo, emotivno, čovjek ne može da priča. Ali meni je drago što smo to videli, stvarno. Ne znam, ja nikad nisam volio da pričam te stvari, te detalje iz njegovog prijatelja. Ne bi te ja ni pitao, nego zbog gledalca. Šta njih briga? Pa oni vole, ja znam njih tačno kakvi su u dušu. Voli da čuje kako je to bilo, znaš. Sad ja ih vidim u fotelju, ovolike oči. Takav je gledalac. Ali dobro, nema veze. Otkrili smo, Ana igrala Tetris, a njega je zanimala Ana. Dobro, da li poznaješ Simu Krofnu? Ne. Filmski radnik često je. Čujmo ko je Sima Krofna. Znači, o filmu sam najviše naučio od mog starog prijatelja i mentora Sima Krofna, Sima. Taj čovjek je statirao u preko 30 filmova, matori. Ko je to iskustvo? Pa njega je bata životinja lično dva put otero u Božju mat, mršu Božju mater. Bata životinja njemu. Smoki mu rekao da je glup ko to cilo, a prle, more noste se t. Rekao prle. Vidio ja. Šta, ne veruješ? Pa idite malo u kinoteci, matori, ili u nekom bioskopu i pogledajte neki dobar stari domaći film. I velike su šanse da ćete vidjeti starog maga Simu Krofnu. Kako stoji nekdo kukuruzima, matori. I pita on mene, je znaš ti kako se pravi dobar film? I on je mu, znam Simo, imaš jednu dobru ribu i imaš onog zajebanog tipa, brate. Volim melodramu.
koji su kao drpili neke pare od mafije i sad kao oni beže, malo malo nekog ubiju. Volim trilere. Razumeš, jurnjava kolima, onda seks ono polustojeći, veliko finale, i veliko finale, negativci zaginuli, brate, policija misli da su ovo dvoje poginuli, a oni u sportskim kolima jure prema Meksiku, matori, kraj filma. Volim bilo koji žanr. I kaže Krofna, nemaš te pojma, dobar film ti je kao bazen, matori. Te se zatrčeš i sve snage i skačeš na glavu u njega i samo moliš Boga da ima vode. Ako ima, uspeo si preživeo. Karijera, pare, trt, mrt, gore, dole, levo, desno, šio mi ga džura. A ako nema vode, to ti je kraj. Tako se pravi dobar film. Skoče na glavu i vidi hoćeš li preživeti. Dobar film, to mislim, ne vjerujem da baš Sima Krofna zna. To treba da pitamo reditelje, scenariste, možda čak pre svih i producente. A ja tebe pitam, da li bi radije glumio tajnog agenta, pazi, tajni agent, ili serijskog ubicu? Vidiš. A šta kažeš, deca? Serijski ubica. Kako bi vidi ga lep dečko, kako da bude serijski ubica? Pa iz kontra. E, može. Da. Bolesnik. Već izazov, tačno. Da. Djelo je normalno, u stvari kolje. Da. Da li bi Radije Draganče glumio partizana ili Nemca? Ne. Šta kaže? Partizana. Bravo! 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 E, ovo je sad zanimljivo. Da li bi Radije glumio Batmana ili Jokera? Jokera. Respekt. Hvala lepo, a sada prelazimo na muziku. Večeras sa nama, poštovana publiko, jedan sjajan bend. Oni se zovu Mihajlo i Mačori! Jednog jutra ispod moga prozora desila se drka neopisiva. Ja znam da nis spal pa da bi se malo zevalo, al četiri i po milijarde nebolje je pevalo. Verujem, gledam usta i mi smjeve da sve zvuči kao Beethovenova teveta. Ja i pitam ljudi sad vam je do bevanja, oni kažu jeste bez uklebanja. Još je pitan, ne, možda neki vrlo važan dan. Oni kažu, nije što si do sada. I svi, vojnici po rovima, baš svi, ludaci po glovima. Avionu trebaju za sebe, kapetan i članovi posade. Lepotice trebaju u kadama, u dvoru vladari s radama, u lade dola. Niko ne beva na plebe, iako je 20. vek. Ja moram da presti ven! Zabumljim ja, Hogar strašni. Bas gitara! Vesa da Hansen, ajmo. Hvala lepo. Najstariji papuđinski mačak, čovjek na infuziji. Preša. 74 godine. Ja sam Mihajlo, a mi smo Mačori. Zorane Kesić. Ajmo. 1, 2, 3 i svi pevaju, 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 svi.
bio ovo bend Mihajlo i Mačori. Idemo na reklame. Ko promeni kanal, ugrizo ga pacov. Sjajno ovo, odlično. Ćao, Svetlana. Naš gost večeras, Dragan Mićanović, glumac, pozorište, tvoja velika ljubav. Mi sada pričamo o pozorištu. Ja sam jednom rekao da nemam vremena da idem u pozorište zbog kafane. Zašto? Ne mogu da stignem. Šalim se. Imaš neke karte? Imam, da. Jel ideš u pozorište? Volim da idem u pozorište. Šta bi mi preporučio? Da ideš da gledaš u jugoslovenskom dramskom... Tako je moralo biti. Da ideš da gledaš Sanjare. To je u Stupici. Čekaj da smislim sad još nešto. Jel ti igraš? Dođu da gledaš Tartifa. U ove dve ne igram. U Tartifu igram. Dođu da gledaš Tartifa. Hoću. Metočkog trgovca si gledao? Nisam gledao, nažalost. Dođu da gledaš Metočkog trgovca. Pa moram da gledam. Pa vidim kako si u onom prilogu, u onom skeču, Kamenman koji igrao. Da, pa... To je to. Inače, naš gost Draganče osvojio nepodeljene simpatije i publike i kritike ulogom Porcije u Mletačkom trgovcu. I lepe nagrade dobio Raša Plavović i Miloš Žutić. Čestitamo. Ja jedva čekam to da gledam, jer sam zaista čuo od mnogih ljudi da je to zaista genijalna uloga. Apropo, imam jedan citat kritika iz Nina. Mogu da pročitam par rečenica. Ajde. Kaže, njegova je Porcija... Njegova je Porcija neshvatljivo bogat i slojevit lik. Ona je bizarna i mušičava dok trpi mrske prosce, ustreptala i ranjiva kada se predaje voljenom Basaniju, lukava i odlučna dok se bori na sudu, smirena, superiorna, bla bla bla. Pa preskačem da ne čitamo sve. U tom pogledu najbravuroznije je scena travestije, jer Mićanović ne otkriva svoje privatno muško telo, već sjajno glumi ženu koja glumi muškarca. Poslednje, ali ne najmanje bitno, glumac je našao pravu meru između dramskog i komičnog aspekta lika. Boga mi, lepa kritika. Jeste. Dragane, kako izgleda glumiti ženu? Fantastično. Voliš? Obožavam. Tu ulogu zaista obožavam. Jedna od mojih najdražih uloga koje sam do sada odigrao u karijeri. Da li možda znaš kada je sljedeće izvođenje Mletačkog trgovca, da znam, da se smerim? Ne znam, ne zna još uvek niko, jer ja mislim ovog meseca više nema. Dobro. A sljedećeg meseca tek treba da izađe repertoar, pa čim saznam, javim ti. Jedva čekam da vidim, volim muškarce koji se preoblače u žene. I znam jednog koji isto to radi. Vidio si ga. Ja da, vidio sam ga, da, pored kamere. Da. Jesi ti stvarno osjetiš ko žena to? Mnogi su me pitali, koga si skidao kad si radio tu ulogu? Pa su mi govorili da sam gledao svoju suprugu Anu, njene pokrete, što ti ja znam da ličim na nju u toj predstavi, pa su onda ljudi koji poznaju moju mamu govorili, a ista je tvoja mama. Ista, gospodin. A u suštini onda kada sam pogledao, pošto je predstava snimljena kamerama za televiziju, onda sam i ja odgledao konačno, i onda sam u stvari video da najviše ličim na svoju stariju ćerku. Stvarno? Ozbiljno. Genijalno. Eto, inspiracije. Ali nesvesno, naravno. Idemo sada na našeg povremenog saradnika, to je gospodin akademik, profesor, magistar. Zašto je dobro biti glumac? Zato je dobro biti glumac što ti je posao da se ljubiš sa drugim ženama. Zašto je loše biti glumac? Zato je loše biti glumac što nekad moraš da se ljubiš i sa muškarcima. Tuj. Zašto je dobro da su i muž i žena glumci? Dobro je da su muž i žena glumci zato što mogu da se ljube i na poslu, a i kod kuće. Zašto je loše da su i muž i žena glumci? Zato što moraju da se ljube i na poslu, a i kod kuće. Zašto je glumac glumcu najbolji prijatelj? Zato je glumac glumcu najbolji prijatelj što kad loše odigra ulogu, možda kaže, vidi kakav je ovaj moj prijatelj, još je gori glumac od mene. To naravno u sebi kaže.
vi kakav je ovaj još loši od mene. Ali još tiši. Bravo, profesor, bravo. Profesor, doktor, akademik, magister. E, sad da vidimo, Dragane, zašto je dobro biti glumac? Pa, zato što za mene nema bolje profesije od te, nema lepše. Šta bi ti radio da nisi glumac? Ne znam. Čuo ti kažem. Stvarno ne znam. Mislim, školovao sam se da nastavim očajnim stopama, da budem lekar, ali sam nekako to eskivirao posle treće godine srednje škole i od tog trenutka se nisam pokajao nijednog trenutka. A više nekako bi ti stajalo da budeš lekar? Misliš, jel, delo. Zaviste ovakvog doktora da... Iš. Da. Ginekolog je. Dobro, nekale, pa ne moraš stajalo. Izvinite, Mićanović, izvinite. Zašto je loše biti glumac? Pa nemam odgovor na to pitanje. Zašto je dobro da su i muž i žena glumci? Pa ne znam nijednu drugu varijantu. To je moja varijanta, to je... Ne znam kako bi... Dakle, ponavljam, zašto je dobro da su muži žene glumci? Odgovori šta se... Dragane, dodaj loptu. Dobro, zašto je glumac glumcu i da li je glumac glumcu najbolji prijatelj? U to već nisam siguran. Koji ti je najbolji prijatelj od kolega glumaca? Gagi Jovanović. E, car. On mi je kum, da. Jel volite Gagi Jovanović? Da. Ko je rekao? Ko je rekao? Ne diraj mi kuma. On niko mi ne voli. Pa ni njega niko ne voli. Gagi Jovanović, car. Gledao sam ovu predstavu, njegovu sjajnu, kako se zove, Dobrodošli u Srbiju. Da, to je moja drama, da. Jeste, odlično. A čikaš perverziju? Molim? A čikaš... A to nisam gledao, joj. A nisi to gledao? A nisam. E, kad je bilo vreme... Idi žorani u pozorište. A ne, mogu od kafane. To smo odigrali preko 200 puta. Kad si to igralo? To pre nekoliko... 90-ih. 90-ih, da. Čuli smo svuda po Srbiji. Bio veliki hit. Zaista veliki hit. I šta radi Gagi Jovanović? Kako je? Se družite? Ne znam. Trebali smo da idemo na skijanje, ali nismo uspjeli ove godine. A, skijaš? Imamo svake godine maltreneri. To nam je ostalo onako kao... Mali ritual da idemo na skijanje zajedno, ali ove godine nismo uspjeli termine da uskladimo. Pa dobro. Nažalost. Dobro, bit će snega još do aprila. Dobro. Rusi šalju. Da, ozbiljno ti kažem. Da, ćuški. Da. E, idemo sad na insert iz jednog filma koji, ja mislim, voli 99% ljudi i uvek kad se reprizno prikazuje na televiziji, ja ga pogledam onako, lepo mi bre, ono, znaš, opušteno, nema nekih teških tema, sankcije, ubistva, teška situacija. Daj bre da gledam film i da se opustim, bre. Da, znači da smo... Pa ko je to film? Lajte. Ajde, lajte. Gavraniću, jesi li ti čitao mit o Sizifu? Profesorka, ja sve verujem što ovaj naš filozof kaže. On kaže za tog Sizifa da je glupi manuelac. Miliću, Gavraniću, je ti dobro? Zovite, profesorka, ja stojim iza toga da je Sizif glupi manuelac, jer da je taj malo mislio, mi se danas ne bi zamlačivali sa njim kao valjačem. Ne samo mi, nego i svi svetski umovi. Eto, profesorka, ja. Mihajlo, a u čemu bi on po tebi trebalo da razmišlja? O valjanju. O valjanju? On samo valja. Da, a da o tome samo malo misli, on bi jednom poravnao vrh brda, pa kad ponovo izvaja taj kamen temeljac svake zaludnosti, da tu i ostane. I bogovi pitaju ko će duže izdržati, Sizif brdo ili kamen. Gavraniću, morat ćeš da proradiš mit o Sizifu. Hoću. Filozof. A nemaš košicu više odakle? Ne, do skoro sam imao drugu košicu. Moram sladak je. Jel ti drago ovaj film? Jest. I meni, volim te pogledati, stvarno. Da.
Ja ga nisam dugo gledao. A često se stvarno prikazuje, mislim, da. Ja mislim to naš omiljeni reditelj Šotra, već rekao smo ranije u jednoj emisiji srpski James Cameron. Avatar. Šotra, Avatar. Htio da te pitati, gdje je sniman ovaj film? Mnogo lepo to mjestarce deluje onako. Sremski Karolci, da. Ja? Da. U ovom filmu ti si taj filozof onako emotivan, romantičan, a meni se nešto čini da publika pozorišna i filmska koji te ne pozivaju lično, isto te tako privatno doživljavaju da si romantičan, emotivan, pa je li to stvarno tako? Pa, ajde da im verujemo, ne znam. A jel da izgleda čovjek od duša neka čovjeka? Aj. Malo, meni liči kao na Rus neki. Da. Opet baćuški. To je si uvek tih Rusa, majko bilo. Nisam jedini, čujem i u Engleskoj sam te često ko Rusa doživljava. A, jes. Da. Igrao sam dosta Rusa. Pa, uglavnom negativac. Pa šta ćeš? Pa ovi svi naši glumci odu u inostranstvo, šta će, glume Ruse, teroriste. Da. Ja uživam u tome. Voliš da si? Pa da, ovdje me svi kastuju za romantike, za pozitivce, onda odem tamo, pobijem njih u koću. Malo, lapa, i kao. Vi ste u Lajanju na Zvezde, gimnazijalci, maturanti, a kada si ti, Dragane, uopšte otkrio ljubav prema glumi? Kad si osjetio to? Baš na nekom takmičenju recitatora Srbije upoznao sam jednu devojku iz Valjeva i onda sam ja došao kući i rekao, tata, daj mi pare, ideš da ti dupe vidi put. Eto, talenat, odmah se vidi. Kako ti je mozak? U kom smislu? Idemo na jednu reklamu. Mozak pokretač. Pred vama je revolucionarno otkriće srpskih naučnika, zasnovano na Teslinim radovima i teorijama. Ne možete da se sjetite nekih reči. Zaboravili ste ženin rođendan. Kako li ide melodija vaše omiljene dečije pesmice? Nemojte piti glupe preparate i mambo džambo čajeve. Probajte. Mozak pokretač. Upotreba je vrlo jednostavna. Stavite ga na glavu i uključite ga. I sve što ste ikada znali, a mislili ste da ste zaboravili, je pred vama. To jest u vama. Ovaj, u glavi. Mozak pokretač. Skuplja kosmičku energiju i pretvara u moždane impulse. Ovi moždani impulsi povećavaju kvalitet, ali i kvantitet rada vašeg mozga. Znate sve što ste ikada znali i još i više. I to nije sve. Možete da vidite kroz zidove, da čujete muvu kako spava i da umirižete zagorni ručak na 2 km. Mozak pokretač ne stvara čuda, on je čudo. I može biti samo vaš, ako pozovete ovaj broj u dnu ekrana. Oko cene ćemo se dogovoriti. Dakle, ovaj mozak pokretač je sprava koja nam svima ponekad zatreba, a zasnovana je na Teslinim otkrićima. Što je opet zanimljivo, jer ti glumio Teslu? Yes. Jesi. U Madlenijanumu. U Madlenijanumu, da. Ajde reci nešto ko Tesla. Uf. Hvala. Pa Tesla, kad bi se nešto jako zamislio, ima običaj da kaže... Uf. Šta je sa Teslinim vremeplovom i da li je on i dalje pod ključem u Ministarstvu za saobraćaj i veze? Pitamo javno, glumca. Hajde da se malo igramo vremeplova. Zamislimo, Dragane, da vremeplovom možemo otputovati u prošlost ili u budućnost. Gdje bi ti prvo otišao, recimo, sa porodicom na jednu nedjelju dana? Uključiš, otiš. U Japan. Kad? Odmah. Ne, mislim, u kojem... prošlost Japana ili... Nije to, pazi, nije to teleport mašina. Aha. Ti ne možeš da odeš u Japan, a sadašnjosti. Nego odeš u Japan u doba samuraja ili u Japan u doba 35.000-te. Ja bih otišao u Japan u doba samuraja, ali s obzirom se ne pitam u kući više gdje putujemo, moja ćera bi vjerojatno odlučila da idemo u budućnost u, kako se zove, Kod Lyoko. Tako? To je crtani film, Kod Lyoko. A, to ti znaš, ne sam još. Tamo idemo, da. Pratiš sve sad crtane koje... Pa kako ne, znam ih na pamet. Ko je sad aktualan za decu to? A, onaj Naruto. Kako? Reč slovom. Bob the Builder.
Ali nije taj. Nije, ne, ne, taj mi nije taj. Taj radi mnogo, imam čerke. Šta bi s onim teletabisima? Kako su oni? Oni su imali, jako su naglo osvojili veliku popularnost i odjednom su nestali. Da, vidiš. Za retardirano dete, jel? Marija, molim te, teletabisi nisu za retardirano dete. Kako možeš to, to je... To je bogohuljenje. Nisam to čuo. Jesi ti gledao teletabisa? Jesam, da. U engleskom sam ih gledao, da. Tad sam ih upoznao sve. Stvarno? Čovjek koji poznaje teletabisa. Celebrity žurke, Jar, Alfajn, Stinky Winky. I pol! Lava i pol. Čuo sam da su imali te prave orgije, pravili te ulo. Dobro. Sada se evo vremeplovom vraćamo u ne tako davnu prošlost i gledamo još jedan insert. Izvolite. In a couple of days, Yuri, I had it locked up with some other goods of mine. You know, I was keeping it safe. And then Archie goes and loses the key, don't you, Archie? So I'm not trying to be funny, but I've got this payment to make, and if there's any chance of having the money, where the fuck has he gone then? Well, I don't know, but I don't think he was too impressed with that story, Len. There's something wrong with these immigrants, Arch. I don't trust them. I think we're being set up. I don't know how, but something is wrong. I can smell it with my sniffer. Один раз. Он один, который знает. He doesn't have the balls or the brains. He's a crook. Small time, backhanding crook. Один раз может быть случайно. Второй раз, еще твоя счастливая Катрина. I think he's trying to make fool out of you. Attend the meeting. Ti nemaš blage veze. Ja nemam pojma. Nemaš pojma. Nemam pojma. A lijepo kažem, liči na Rusa, nema veze šta priča. Ovo je film Gaja Ričija, jesi možda i Madonu upoznao? Ne. Hey. Svi su me to pitali. Ma ne. Jeste, sa, e, to je najpametnije što može novinar kao. Glumio se Gaja, film Gaja Ričija, da znaš Madonu. Ma ne samo novinari. Vozač koji me vozio na snimanje filma, jesi upoznao Madonu, bila je na snimanju u prekiču. Preko nisam snimao prekiču, svi ono, Madonna, da li si... Ne. Ni na premijeri, jako je bila na premijeri, ja i moja supruga smo bili u Londonu da gledamo film. Čekali smo je 2 sata, svi u sali smo sedeli i čekali da se gospođa pojavi. I ona se pojavila, ušla samo u bioskop i tu joj se gubi svaki trag. Niko je nije video posto. Evo, vidimo sad Guy Ritchie i Madonna više nisu zajedno, a snimio je jedan sjajan film, Sherlock Holmes. Nisam gledao. Odličan. Pogledaj, odličan. Odlično. Hvala Bogu da se oterasi one. Kolega Mamlaz Stamenković o tvojim ulogama u stranim filmovima. Ja sam Mićanovića zavoleo i nekako osjetio u ulozi Jovana u Ubistvu sa predumišljajem. Ta tanana dušica koja se pred nama otvorila, pa to se ne može slagati. Tu nema laži i nema prevare, to je sigurno on. I to sam posle, znate, viđao u većini njegovih uloga koje je imao u našim filmovima. A ovi stranci, pa oni su stvarno kreteni. Daju oni njemu da igra nekog ruskog grubijana, telohranitelja, šta li? Mrzim Hollywood! Ili ruskog teroristu, mafijaša, šta već. Pa dobro, jeste li vi normalni? On je čovek rođen da igra filozofe, naučnike, slikare, pesnike, pisce. Mrzim Hollywood! Ali i aristokrate mekoga srca kojima je stalo do ljudi. E takve vi njemu uloge dajte. I ti Rusi u tim američko-engleskim filmovima. Mrzim Hollywood! Mrzim Hollywood! Samo neke psihopate i manijaci. Pa šta vi mislite? Da su rusku književnost i kulturu stvorili nekim vazemaljci? Mrzim Hollywood! Ajte, molim vas. A ljut sam, jer tako posmatraju i nas ostale, koji smo krajnje civilizovani i obrazovani i zaslužujemo priliku da to pokažemo. Evo sad sam se rasplakao, izvinite me. Mrzim Hollywood! Da.
da u Londonu si glumio i u pozorištu, a to tačno? Da, tačno. I kako ti je to bilo? Glumio si u čuvenom Globe Theater. Jeste. Globe. Jeste, glumio sam dve uloge. Šekspira. Ne, jedna je Šekspir, u Hamletu sam igrao Fortinbrasa, a druga je Marlov Antipodis. Tu sam igrao nekoliko uloga u toj drugoj predstavi. Jesi uspeo da skineš taj engleski, baš onako naglasak šekspirovski? Ne. Znači, ne, Rus Šekspir. Ne. Ne, nego ovaj, norveški plemić. Nije Danac. Fortinbras je stranac koji dolazi da osvoji Dansku. Tako da, eto, tu je bila neka logika da može da igra stranaca. Mislim da sam jedan od prvih stranaca koji je zaigrao u Globe teatru, što mi čini još ponosnim. Svaka čast. Nagradni aplauz. Naš čovek, Srbin, on čini slavu. I gde god, ja znam, draga, ti gde god da si bio, ti si uvek pričao ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo, Dragane, zaloga i hljeva, gde svoga Dragane nema i gde brata Dragane matori nije. Idemo na reklame, ko promeni kanal, Grki mu bili zaloga i hljeba, gde svoga... Ajde, šta pričam glupo. Naš gost, Dragan Mićanović. Ana Sofrenović, mislim, jeste tvoja žena, ali ja imam prava da volim Anu Sofrenović kao gledalac. U tom smislu, da li bi nas preporučio da nam dođe ona u goste nekad? Da. Ona će i da nam peva. Hoće. Možda. Možda. Hoćeš ti da nam pevaš? Ne mogu, neću. Sada će, nadam se, ove godine izaći serija koju sam prošle godine snimali, Žene sa dedinje. A da, ti si tu estradni umetnik. Jeste. Da. Pobednik Eurovizije, ili Beovizije, ili neke vizije. Bregovizije! Zanimljivo ovaj izbor, casting tebe kao estradnog pevača. Jeste. I kako ti je legla ta uloga? Pa ne znam, to ćemo videti. Uživao sam dok sam je radio. Da li si imao neku, kako uzora među ovim našim estradnim, na primjer da si izbezan? Pa ne. A koga je ti? To je više kao... Ima nekoliko scena koje smo snimali baš nastup kao pevač. To su uglavnom svi njihovi pokreti standardni. Nema tu neke velike filozofije. Ali ima naravno dosta toga privatnog života tog pevača, a ja ne poznajem ni jednog sa domaće strade da bi znao da... Ni ja, hvala Bogu. Tako da, ne. Taj Martin Malbaš, kako se zove lik koji igram, je moj. Lepo. Kako sam ga ja zamislio. Potpuno... A možda nakon te serije neki tvoj projekat kao pevača, jeli? Da. Ako ti se svidi, znaš, lako se čovek na dobro navikne. Easy money. Uzmeš, aj, lelelele, čuškice. Napuniš arenu, mazno. Jel imate kuću na selu, rodbinu? Da. Gdi? Ja imam veliku rodbinu u selu Jadranska Lešnica. Gde mu to dođe? To mu dođe zapad Srbije kod Loznice. Jadranska? Da. Jadranska? Da. Zanimljivo. Jeste. Evo, iz Jadranske Lešnice. Jeste ti iz Jadranske Lešnice? Moja majka. Mama. Eto, mali svet. Idem često, ne idem često u to selo, dakle mi je mama, ali imam kuću pored Drine u jednom selu koji se zove Jelav. Vikend naselji. Tu često idem, provodim leta tamo. Da li si nekad bio u Malinim klitorićima Krebatinova? Moji su odande, nažalost. Jeli? Evo ih. Mi se ne znamo lično, ali smo hteli da zamolimo Dragana za jednu uslugu, iako je on iz Vaginova, a ne baš iz Klitorića. O čemu se dakle radi? Jedna naša tu iz Klitorića izučila škole u Beograd, znaš. I mi smo tu malo pomogli kad je trebalo da se ponese malo sira, jaja, kobasice. Znate kako je s profesorima? Pa da. I pomogli smo ko što bi svako iz naše selo. Da. I ta naša ti nađe posao u inostranstvo tamo u Parizu. To nije mala stvar.
Nije mala stvar, ali nije mali ni problem. Koji mali problem? Kakvi mali problem? Veliki grad pa veliki troškovi. Je, kirija joj 7000 evra, a ona još nije se ni snašla, pa ne zarađuje ništa. I sad je celo selo mora da joj pomaže da joj šilje za kiriju. Jer sramota je da se ona iz velikog grada vrne u klitoriće. Jes, sramota, ali mi više nemamo ni za lebac ovdje, bre, sve smo joj poslali. Pa smo hteli da zamolimo Dragana da nađe neki jeftiniji smeštaj kod njega u Londonu. U Londonu, a ona ne kupi markicu pa nek putuje, šta je to časkom? Pa preće njihovim vozom od Londona do Pariza nego našim odavde do Beograda. Aj, sigurno će da bidne jeftinije. Jeste ona naša, ali ko će to da izdrži, bre? O, i sad ti. Sad nemaš druga posla nego ćeš tamo neko iz Klitorića da pomažeš u Londonu. Kao, dođu, ej, glumac, na mi smo naši, daj za prvo vreme da se uvalimo, pa ne možda ih isteraš posle. Nisam imao takvo iskustvo. Pa nisi. Ja prvi da dođem u Londonu, ja bi ti se javio za prvo vreme. Prvih par godina. Dok ne stanem ja na svoje noge. I šta će? A vama glupo da odbijete, naš čovek. Kako ćeš? Pukne bruka. Da. Uostalom, sad ste ovde i hvala Bogu ima projekata i privodimo sada emisiju kraju. O čemu je reč, ti si već pomenuo, iako ti ništa nisam pitao, a evo sada će nam reći to Zlatan Kurjak. Srpska diplomatija izborila je još jednu veliku pobedu. Naime, veliki engleski glumac Ralph Fiennes će veliki deo svog sledećeg filma, koji će i režirati, snimiti u Beogradu. Ovu priliku za promociju naša zemlja dobila je zahvaljujući samopregornom radu ministra za inostrane poslove Dragana Mićanovića, koji takođe ima ulogu u pomenutom filmu. Njemu će u realizaciji ovog plana pomoći i ostali članovi vlade. Petar Božović, ministar unutrašnjih poslova, Dragan Bjelogrlić, ministar za kapitalne investicije, Neda Arnerić, ministar prosvete i Dragan Jovanović, ministar za sport. Novo ustaljena praksa, dakle, već daje rezultate. U svakom slučaju, bolje je da na čelnim pozicijama vlasti budu profesionalni glumci nego političari čija je gluma amaterska. Što jes, jes. Radujemo se tom filmu i da nam dolaze da se snima ovde, bre. Da Beograd da, procveta. Da. I hvala ti što si nam to omogućio. Ja? Čuti, nema veze. Pusti. Hvala ti što si nam to omogućio. Ti reci molim. Molim. Marija Prase. Vreme sad. Glavni grad Slovačke. Bratislava. Bravo. Batmanov pomoćnik. Daj, dobar. Kako? Robin Hood! Robin, bravo. Da. Ko je pevao pesmu I did it my way? Pa ko se pita? Ti kad budeš gosti. Frank, dobro. Anthony Hopkins u filmu Kad jaganjci utihnu jede šta? Anthony Hopkins u filmu Kad jaganjci utihnu jede šta? A, ljude. A tumači lik koji se zove? Hannibal Lecter. Bravo. Ko je pametniji, delfin ili kokoška? Delfin. Bravo. Zube nema, ruke nema, a opet ujeda. Zube nema, ruke nema. Šta? Dobro. Zima. Dobro. Ja sada molim publiku u studiju da bude jako tiha i da mi ne remeti koncepciju da vam ne bi glave skrenuo sada. Pusti da pomognu, bre. Čuča čuči, bega beži, skoči čuča pa uhvati begu. Šta ja sam trebao da skoči, guvati neko ništa? Dragane! Bravo, gospode Bože, hvala ti. Dragane, hvala ti što si bio naš gost i hvala da se glumi. Pozdravi Anu, poljubi dečicu. Oću, hvala. Baci kosku, maturi. Evo kao.